Dobar dan, evo opet se javljam sa kanala Svete biologije. Obećao sam vam da, pošto ste i pitali, ali sam vam obećao da ću da vam kažem šta koristim od prehrane za svoje cveće, pošto vidim tamo gdje sam snimao videe za gdje se užiljavaju biljke, gdje sam užilio neke i pokazao kako to da radite, kako da ih zalivate, i dobio sam dosta pitanja kako mi biljke preživljavaju tokom zime i naravno i tokom leta, koliko ih često zalivam i samim tim da uspevam da budu ono što jesu, znači da rastu i da budu lepe. Nadam se da vam se i sviđaju, ali kažem da ima tu još mnogo i cikasa i tih biljaka, ali čisto sam samo neke od njih uzeo. Jeste, nije nikakva tajna, znači u bilo kojoj apoteci, možda ne bilje nego poljoprivrednoj, možete da kupite ovaj Fitofert. Ja kažem samo Fitofert 20-20-20 i samim tim, znači možete da kažete i ovo plus ME, pakovanje je od 500 grama, odnosno pola kilograma, evo i sliku možete da vidite. To je kao neko veštačko đubrivo i ja 2 do 3 puta godišnje tim đubrivom jednostavno zalivam cveće. Ne troši se mnogo, dugo će da vam traje, zavisno od toga koliko naravno imate cveća, ali možete i za baštensko cveće da koristite, naravno možete i za sobno, možete i za cvetnice i za bescvetnice, i u jedan balon od 5 litara samo se uzme, evo ja ovako jednu kašičicu sam već izdvojio, i uzim ovu kašičicu i to rastvorim u balon od 5 litra i sa time zalijem, znači, ali da jednostavno iscuri voda dole u ovaj stalak, odnosno postolje, i da ima dovoljno vode. I ono, da li mi treba 2 ili 3 balona, zavisno, kažem opet, koliko cveća imate u kući, odnosno u stanu, na terasi i bašti, i jednostavno ponovo posle možete da rastvorite opet u balon. I ono što je jako bitno, verovatno će biti pitanja, možda i neće, ali za ono jednom, ono 2 puta godišnje, znači to sa proleća i sa jeseni, znači evo sad je baš ono jesenja neka prehrana, pre nego što ili već ste uneli u vaše stanove i imate, znači, tu mogućnost da prehranite. Ja preko leta, iskreno da vam kažem, zalijem i taj treći put, mislim da neće ništa da mu šteti, jer tada češće zalivamo i onda zbog temperature, ali jednostavno se zadrže, znači te čestice fitoferta u, možemo slobodno da kažemo, saksi, i jednostavno cveće stvarno posle toga i lepše cveta, ako su cvetnice u pitanju, ili pušta više zelenila. Na tamo u daljini se vide i još neke biljke koje isto time zalivam, ali jednostavno su ono po potrebi i rastu baš onako kako se i očekuje od njih. Znači balon 5 litra, kašičica znači đubriva, evo još jednom da pokažem kako izgleda, možda neko po kesi prepozna pa odnese pa pokaže, Fitofert, samo mislim da oni znaju u prodaji, samo kažete Fitofert ili đubrivo 20-20-20, oni će vam pokazati ovu kesu, i stvarno dugo traje, jer na 5 litra ide samo evo ovolika jedna kašičica, to su kao kristali đubriva, i jednostavno sa time zalivate cveće. I nadam se da će da se javite sa pozitivnim komentarima i da vam kažem da ova kesica nije skupa. Mislim da je oko 300 dinara, možda 300 nešto, ali jednostavno vredi i nije ništa da ne može da se uradi, i da jednostavno, znači, eventualno do 3-4 puta godišnje, a sve drugo možete običnu vodu. Eto,
obećao sam, ispunio sam obećanje, a za sledeće neke lepe videe, korisne, zapratite kanal Svet biologije. Pozdrav!